Все там выдал. Ну, я понял. Международный лентин сюда ревью. A mi smo odradili da ne da pokupimo ne istično da streamamo ono prije što smo trebali ne data, jer pa data to je ono što sad ćemo gledati. Data. Data. I come back. Što je tamo video ovo? No. Nemam pojma, međunarodni lančan sudar je bio. Izgled na oša. Zare. Look out. Ne, nakon 10 sekundi. Šta mi je, ja imam nešto sa lek, tebi će ne znam šta. Sam te ne da nađen ovaj. Ja, evo ga. Look out north. Da, da, ne, da, ba, ćeš ići kući. Ti si Bayer, ti si kao šesti da je drugi. North mora biti, aj. Ne, ti je, da, da, moraš prebaciti. Ja sam Toros jer ono, poslani čovjek. Ja odo sa Čirepom. Ne moš ti ić s mena. Ne go. A moraš ić u svojim, evo. Ma dobro. Ne žele te, ukratko rečem. Mislim. Park, here. Kuda on se ulazi, map 3? Ne znam, on piše wait for a crew. Go to vantage point. Oh yeah. Wait to your crew to get in position. Yeah. Znači da vidi. Još. Ne, još. Ja, ja, ja. Ajde, daj da ti tamo na žutovi moraš ići, aj. Dobro. Gdje si? Jesam? A moram se gori popet. Omog, omog. Namog, namog. O, ne baš. Ja sam, vamo sam. Jesi tu si. Ja sam tu. Miš mi ne voli. Wait for the contacts to arrive at the meeting. What the fuck? Contact. Koga će? Pa te likove koje treba. A sam treba mu ubiti još šta. Na konto, nisam ovdje sušao što treba mu ići. Evo ga, da se im crni aut. Evo ga, evo ga, vidiš ovo crni aut. Do mene, ha, evo i još kao, ej, dobro dan. Ovo je ona mala iz marketinga. Stanja, tamo. E, mala, dobro ti je taj autić. Mislim, dođi do mene. Da sam mene zapopio tamo 205. Da je bacim privrne neko u Hitmanu. Šta baš? Šta ova drži u nešto, nije joj dobar sluh. Čakaj tu, onaj ti. A nek ću ga ubiti. Eh, bija napada. Ode žen. Šta ću ja minigan? Znate šta, vidi, nisam.
Pa neću sam se trudit, što da. Da, samo rocket launcherom. Jel ja moram vamo gore bit? Mislim da ne mora. Uf, pao sam. Ako želiš, da. Uf, pao je. Da, sam da to igra. O, ova quick way dolazi. A ja štitim vamo, vidi tamo štiti. A i sad tribamo 20 metara kada umreš, a i on nio mekinje izrzati. Ti si joj spirine. Moraš. Ne, reći. Malo je reći. Još nije umro, nije umro. Ovo je prvi wave. Ovdje pa nije umro. Evo ga, collect the briefcase. Eksplodira šalto, što je ovo, skoro se umro. Gdje mi je auto? Amo, aje, bižmo. Gdje je kuruma? Čemo svi ući, ima njeno mjesto. Hajde, da zar ti. Fuck. Gdje živi? Hajde, čidem. Doj. Run, away! Aj. Luka, ako se umriješ, pasovat ćeš. Bam, kako se mi zajebra. Sve gledaj, bam. A ne ima mama bombi, a ima nu. A sad će stiki bombica rad. Daj dole, pucaj. Gdje? Našta se bomba pali ono? Gdje? Jel gdje? O bravo. Samo čujem bum. Bum? Bacaj ti. Vegi baš. Bacaj. Nemaj više, namoraš. Na tebi. Pa dobro. Nama lakše. Glupo što nam nestao ovo auto, ali dobro je mi je toliko glupo. Sad ćemo iz ove uzeti armor. Sve to. Ja imam, ne znam kako, bit će se na ovom prošli put. Sad ne ću i ja moram da jajem. You're in. Imam i ja god, ja. Imam 9, ja mislim. Ništa, onda ne trebam ništa. Ti imaš više, ja imam 5. Zato se ono veći level. Mislim da... Došli. Fiš je, fiju! Jebote, što sam samo napunom misli. Čekaj, opet te platim. Pa jebote, mislim. A sad ću reći, ja više ljudi ubio. Nije, što je uopće ne. A daj, da si ček... Borna! O, ti si žele, šta je? Dođi, priškaj! Aj. Amo da ogam šopa. O, zaključaj. Pa znači da je zapišan. Pa piše crew plus friends. Evo ti kažeš da mu idemo. Pa nismo mi u friendu. Mi smo neprije. Znači... 10 i... Pa mi smo vrlo dobri prijatelji. Uzmi stan tu da kupimo ovi bobica. Evo tu je Gans opet. A šta me ovi zovu kada se nikad njima ne javljam? Čekaj da ovaj kupi, ej. Mislim da sam njega doveo, ali prihvatit ću. Dajte mi sve pare odmah, mislim, čekaj da ti kupim. Gdje još? Prebili ga svoj ipak. Ipak. Žove. Mislim sam da se mjuta. Žove. Jo da kralo. 2-2-7-5-3-6-8-3-5-6-8. Poziv mi. 3-2-3-2-3-2-3-2-1-1-1-1. Što sam čuo da je ulazi. Ali ne znam, to on. Ili ona. Mislim da je ona. Deli da Yusuf. Ja, Yusuf. Ja, Yusuf. Yusuf. Thank you so much. Ja, Yusuf. Gdje je žove?
A tada što ti nisi prihvatio? A Luka, ne seri ti. Dobra ti je Luka, mi što je kuća. Jesi ružan, nisi. Doslovno, da je mi vrlo. Luka, legni pored mene da ti gaće pokažem kuku su mi dobri. Ljudi, još kako. Ljudi, još kako. Isti gaće. Muke ide. Šta? Šta ti sa ovo uradi? Muhe, Kristina, what? No, no, no. Muhe. Juš go muva, rici on. Nemoj muhu. Muhu, za duhu. Imamo dvije još misije. W. Get hold of an electron magnet. Šta se vam u misiji radi? E, dade, sad te dopuštam da uzmaš ovo. Eto, dopuštam ovo. Ovaj, sad ti ja dan da ti... Evo, sad ćemo staviti normal ili easy. Easy. A, easy. Jes sve. Pošto smo mi malo preglupi za ovo. Govori za sebe. Gdje sam ja? Dobro. Gledaj ću ovaj, heavy combat. I mean... Temen. Ruž. Ha, da. Zabil, ovo je... O, ne. I ovo je... Designer. Ovo imaš čak najbolje. Se nemoj početi sam. Nemoj da vaj heavy ovi kombate, ne isti spisati sporisku. Ne, to lijepo izgleda. Jedu jedno će biti spori. Sve što nema rozije maske. Nije. Zato dajde što si peder. Dajde, nemoj heavy. Nisao peder, ja sam samo gej. Ej. I počinjemo za 3. 2. Redi sam. Luka nije. Dajde. Baci, nemoj na heavy. Dobar. Samo čas. Heavy da ne bude jedan, dobro. Evo. Mislim, evo. Ko? He, a. Ne vrga, ne. Svi je fair, nisu. Baćeš ga ono, na easy, nisu. Pogodio sam tebe, a ja ću neki nisu. Stima, ovaj se pomozim. You make my heart beat, beat super fast. We'll be right back.
Jel trebamo čučiti ili? Da, ti zadi pište sa... Sa supresorom. Ima da se presarim. Je, pazi, aj, uvam odman. Da ljudi, čučim. Čekaj, ova ima supresor, ima. Čučim da je. Kako da čučim? Pa CTRL. CTRL. Šta ćemo, će mi ubit ili će proći? A šta ja znam, gdje treba... Uopće mi ne piše da su crveni, ono. Ti gdje stojaš? Ne piše, ali piše. Evo piše na key. K'o da ti označiš, ja mislim. Evo ovako, ako pogledaš na njih. A, gotovo je. Nije mi ovaj. Jel da je? Amo, brže. O. No, ne dam. Čekaj, moram inventory. A šta? Nije, ma neće mi se pistolja, kaj mi. Šta mu daš pistol? Amo. Probi ti nešnage, ono pa bolj. Kill, kill, kill. Misliš da te ne vidim? Ma došao na stanu... Stan iz ograda, rešetke velike, neko. To sam ja ubio, ništi, ništi. Jel tu ili? Ima se, znam. Ajaj, pratimo te. Je, vamo, sad će izaći, je. Pazi. Jebat, evo ga. What the fuck, lega nam pode. Pazi, gore, gore. What the fuck. Ne, ne, ne. Imate mi automatski sef. Pazi! Tu, tu, tu! Pogodilo me govno! E sad moraš AR. Sve. AR. Ne bi li bilo ako imate mi trenje. Sniper, što? Možeš sniper je bilo. Ja moram ljudi dok vi... Ne, ti se penjen! Čakri se da je. Gdje je hit? Tamo je hit. Aj, ko će ovu ubaviti? Steal the Hydra. Ko je? Tu je osim pije. Ko će tu uvoći? A ja će. A ja ne... Ne bi našta bi kakala. Inventory, body armor. Super heavy armor. Aba na štitu. Evo bor, nema liko. Ima. E, sad sam ja. A ima jedan, evo, glava, viri, gotovo. Da. Mora još jedan lik. Samo jednoga ubija, ću bi najgori. Dole i ti, aj. Gdje drugi lik? A dole? Gdje ćemo mi? Činja i Borna ićemo. Ajde. Kako se ovo vozi? Ide, viš, ima budi iza, da treba pogoditi. Ma, ja uđu. Ajde, uđu. Ja znamo sidro, onako Zašto mi je naš da još čijem? Z, ne! Ne, nego kako da ono uče točkove? Gdje? Opšte bilo! Šta?